Zahvaljujem, predsednice. Dugujem trostruku zahvalnost Ljubivoju Ršumoviću. Prvo što je prihvatio moju molbu da napiše pesmu koja je anti-GMO i koja bi bila razumljiva deci i omladini. To je uradio i naslovio je Zar ćemo dozvoliti. Tu pesmu sam već jednom čitao ovde. Druga zahvalnost što je ove godine u zbirku pesama koje je objavio uvrstio i tu pesmu. I treća što je tu pesmu posvetio meni. Ali najveća zahvalnost jeste zbog toga što praktično na osnovu zadnje strofe ove pesme koja glasi GMO je strana reč sa plaćenica, ja sam je proučio profesorski pomno i zaključio GMO je skraćenica od modifikovane srpske reči gomno. I zbog toga je to značajna pesma da ne bi se napravio kiks kakav se napravio kad je ondašnji visoki državni rukovodilac Srbije, gospodin Marković, predsedniku Jugoslavije, rekao da u okolini Smedereva ima grožđa, a ovaj prečuo pa mislio da ima gvožđa i rekao da se napravi železara sa kojom smo decenijama kumovali. Zato se nadam da je ova pesma Ljubive Ršumovića značajna, da svi u ovoj sali razluče šta je genetički modifikovani organizam, odnosno GMO, od modifikovane srpske reči govno. Hvala.